Radionice pod nazivom Pimp Your Bike u Zrenjaninu se sprovode od početka godine. Započele su kao druženje i okupljanje ljubitelja ovog prevoznog sredstva, ali su vremenom prerasle u ideju o projektu koji bi za cilj imao promovisanje biciklizma. Aktivnosti koje mi ovde sprovodimo su vezane za biciklove i one su u suštini radionice popravljanja, sastavljanja i prepravljanja biciklova, ali one imaju jednu kreativnu komponentu. Znači svako ko ima ideju kako može svoj bicikl da sredi, a do sad nije imao prilike da to uradi, može ovde, evo, uz pomoć našeg alata, uz pomoć našeg prostora i svega onoga što mu zapravo nedostaje, da to i učini. A namenjena je mladima, mladima od srednjoškolskog uzrasta do, jeli, 35. godine. Svima koji su zainteresovani da rade na svojim biciklovima i kojih zanima biciklizam uopšte. Ovi mladi ljudi opredelili su se da svoje slobodno vreme iskoriste na produktivan način i to kroz društveni aktivizam. Šta za tebe znači društveni aktivizam uopšte i učešće u ovoj organizaciji? Pa za mene znači puno zato što bez obzira na posao sav koji imam, radim puno radno vreme, pa nekad i malo i više, ali nekako se nađe tu i višak energije, neke da se kao popravi nešto ako može. Mislim, možemo mi da idemo i po kladionicama, možemo mi da, ne znam ja šta radimo, kako trošimo vreme, a možemo i da sve to organizujemo sa nekim ljudima koji su sličnog mišljenja i pokušamo da promenimo neke stvari. Za sve one koji žele da izvrše neke korekcije na svom dvotočkašu ili mu samo podare novi izgled, radionice su potpuno besplatne. Održavaju se sredom od 18 i nedeljom od 17 časova u radionici Zrenjaninske omladinske razvojne organizacije u ulici Prva Proletarska. Doneo si svoj bicikl danas na renoviranje, zbog čega? Zato što mi se mnogo dopala ova ideja, vidjela sam njihovu stranicu na Facebooku, Pimp My Bike, i pošto sam ovaj bicikl zajedno sa dedom sredila pre neke 3 godine, a evo, došlo je vreme da mu ponovo treba malo dorade, uglavnom estetike i kozmetike, pošto je za vožnju mahom prilično lagan i ispravan. Koje su prednosti bicikla u odnosu na druga prevozna sredstva? Pa mogli bismo tu da govorimo da ima prednosti po zdravlje, u smislu ekološke osvešćenosti i tako dalje, ali mislim da je najbolja stvar u svemu tome što se nekako biciklom mnogo brže i lakše krećeš i mislim da je sve od onoga kako ti doživljavaš tu svoju vožnju biciklom. Meni je nekako uvek prije, osjećam se i lagodno i slobodnije i ne znam, mislim da je lepa aktivnost. Prijavili smo se na konkurs koji podržava inovativne ideje. Naša ideja koju želimo da ponudimo u tom konkursu je ta da mladi iz Zrenjanina dobiju priliku da učestvuju u radionicama vezanim za biciklizam, takođe da prođu kroz različite kvizove, nagradne kvizove koji će se ticati biciklizma i bezbednosti u saobraćaju, prve pomoći i svemu onome što je vezano za biciklizam. 10 mladih koji će pobediti u takmičarskom delu imaće priliku da učestvuju u edukativnim i praktičnim radionicama kroz koje će obnoviti svoje biciklove, odnosno sastaviti nove. Projekat će se sprovoditi u prostorijama organizacije i na javnim površinama u gradu. Informacije o tome kako se prijaviti na radionicu i podržati ovaj projekat možete pronaći na Facebook stranici Pimp Your Bike i zvaničnoj stranici Zrenjaninske omladinske razvojne organizacije. Također možete dati i dobrovoljni prilog kako biste omogućili nastavak ove kreativne priče.